Sad ću da vam pokažem moju sušaru koja je sačinjena iz dva dijela, to jest dva bureta. Ovo je prvi dio, to je ložište. Sve je rađeno s popnitnama. Ovaj prvi dio je sečen, tu ide kamen, to je filter. I to je ovaj tamo, ovaj kamen ide u drugi sloj, znači dva sloja su, vidi se razlika kamena. To je čađe na kamenu. I tako. Sad ćemo da pokažemo drugi dio. Ovdje ćemo da napravimo još par rupa za odvod dima. Ovdje se isto nasloži taj drugi sloj kamena na ovaj pod i to je to. Tako da služi filtriranje. Znači to i onda ide jedno na drugo.